Što se tiče same utakmice sa Marsejem, slažem se s onim što je Živko rekao, da je ta ekipa mnogo bolja nego što to sama tabela prikazuje, da će biti jako teška utakmica, posebno zato što smo se okupili tek u četvrtak veče. Ali opet, bez obzira na to, mislim da ako budemo uradili sve što, kako smo se dogovorili, što treba, da neće biti problema i da ćemo iskoristiti tu utakmicu kao pravu pripremu za ono što nam je bitno sada za vikend što dolazi, a to je Final Four Jadranske lige. I eto, to je manje više to. Nadam se da ćemo biti, da će biti sve kako treba, da nećemo imati naše standardne uspone i padove i da će na kraju to poslužiti kao, eto, ponavljam, prava priprema za ovo što nas očekuje.